Svetska ekonomska kriza je još uvek u punom jeku i svi traže način da smanje troškove. Da li će dobro ERP rešenje doprineti boljem i racionalnijem poslovanju, pitanje je koje sebi postavlja dobar deo direktora ili menadžera. ERP sistem omogućava s jedne strane da imate celokupno poslovanje na jednom mestu. Za razliku od knjigovodstvenih softvera gde je trebalo imati dodatne module ili dodatno pisane softvere različitih namena za specifične stvari. Ono što Pantheon konkretno omogućava je praćenje podataka koje unosite u njega na razne načine, po nosiocima troškova, po odeljenjima, po raznim akcijama, projektima koje firme prave, po bilo kom parametru koji se u firmi dešava. Jedan od najčešćih primjera su troškovi marketinga, koji dosta firmi ima, ali retko ko prati njihovu realizaciju. Najbolje se to u Pantheonu može pratiti po projektima, gde za, na primjer, neku marketinšku akciju napravite projekat i onda pratite realizaciju. Šta su vam dobavljači za marketing usluge fakturisali s jedne strane, a s druge strane pratite vaše prihode po toj marketinškoj akciji. Na taj način na jednom mestu tačno znate u procentima koji je rezultat te vaše akcije. Ono što je Pantheonov, da kažem, osnovna prednost je lako i brzo uvođenje i ne tako komplikovano usvajanje. Korisnički interfejs je dosta jednostavan i korisnička iskustva zapravo kažu da im nije trebalo više od nekoliko dana da se naviknu na sistem. Što se implementacije tiče, to je uvek bolan proces. Najčešće zbog toga što korisnik negde uvođenjem i samog informativnog sistema želi da svoje poslovanje prilagodi novim i nekim drugačijim poslovnim procesima od onih koje je do sada imao. To zapravo znači da negde i sam čin nabavke, interesovanja za Pantheon i za bilo koji informacioni sistem, to je negde vapaj za uvođenjem reda u firmu. I to zna da bude bolno. To je prosto tako i do sada kažu da negde oko svega 30% implementacija zapravo uspe. Kod Pantheona je taj procenat mnogo veći, nego 80%, a u prethodnim prilozima ste mogli da čujete, da kažem, te zanimljive iskustva kod uspešnih implementacija, naravno.